April će u Srbiji biti mesec nauke, zahvaljujući Centru za promociju nauke, koji već nekoliko poslednjih godina se trudi da približi nauku najmlađima i zapravo oni, ljudima svih generacija, da na što jednostavniji način mogu da nauče ono što su, recimo, propustili u školi. Sa nama je jutros direktorka Centra za promociju nauke Zorana Kurbalija-Novičić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobro nam došli. Znamo da posebno ljudi koji su iz vaše oblasti, dakle naučnici, i nemaju toliko posla u Srbiji, a čuli smo sada malo pre u prilogu da zapravo posla ima u Srbiji, ali nema ko da ga radi. Šta ti misliš o tome? Moram da priznam da je samo izjava malo triki. Što se nauke tiče, ona postoji, funkcioniše, ali joj je potrebna dodatna podrška. Posla ima, ali ne dovoljno. Ono što je naša i cilj Centra za promociju nauke jeste pravljanje novih mesta za nove ljude, ali mi smo sigurni da u ovom ambijentu u Srbiji nemamo dovoljno mogućnosti, materijalnih mogućnosti da razvijamo neke stvari i zato se oslanjamo na međunarodne fondove. Dakle, ono što je naš cilj jeste da obučavamo ljude da traže sebi posao tako što će naći sebi fondove. Tako i Centar za promociju sam sebi na neki način pronalazi posao upravo festivalima nauke. Evo, čuli smo, april će biti mesec nauke, maj je već tradicionalno mesec matematike u celoj Srbiji. Znamo da su vaše izložbe pune. Kako to uspevate? Uspevamo, ja mislim, dobrim pristupom. Evo, maj mesec matematike, ajde da krenemo od aprila. Rešili smo da se decentralizujemo, da izađemo malo iz Beograda i da ne radimo samo u našem naučnom klubu. Svesni smo o neverovatnog potencijala u unutrašnjosti Srbije. Tako da imamo u toku aprila više od 10 gradova koje želimo da obiđemo sa našim interaktivnim postavkama, sa našim planetarijumom, sa našim tribinama. Ideja nam je da tako pokrijemo što veću populaciju. Ali ajde da se vratim na prethodnu priču. Mi smo finansirani od strane države, strane Ministarstva za nauku, prosvetu i tehnološki razvoj. Međutim, mi grebemo dalje, tražimo međunarodne fondove i dosta našeg finansiranja dolazi iz međunarodnih fondova. Želimo da tako postavimo dobar osnov svim drugim da se ugledaju na nas. Dakle, da, Srbija i naši fondovi, ali dajte da se obučimo i da uzmemo one pare koje tamo stoje, a mi samo treba da pustimo. I to je ono što najčešće ljudi ne znaju. Jeste. I evo, na koji način to prezentujete ljudima? Pre svega, vi u stvari hoćete prvo najmlađe da ubedite da je nauka zapravo zabavna i zanimljiva i da, jeli, počnu da možda razmišljaju u tom pravcu, u svom budućem obrazovanju, a onda i ono malo starije, jel, da nauče evo to. Da prokopaju, kako ste rekli. Ako mi dozvolite, baš bih voljela da kažem da zapravo opšta populacija je naša ciljna grupa. Dakle, kada se pojavi u medijima ili na društvenim mrežama na priča da li treba vakcinisati decu, zovite Centar za promociju nauke, mi ćemo dati ekspertsko mišljenje. Ne samo mišljenje, nego to osmisliti da ljudima bude jasno. Ne treba kopati po forumima i po društvenim mrežama. Malo pre ste baš lepo zaključili sa prethodnim gostom upravo to. Dajte da vas naučimo kako da tražite informacije, dajte da kažemo ekspertizu razumljivim jezikom. Često centar organizuje tribine upravo na takve teme. Jesu li posvećene? Jako su posvećene, ali ono što je naša drugi stup jeste da naučnike obučimo da razgovaraju sa vama. Da ne dođu kod vas i kažu znate i onda upotrebe 16 na latinskom teških izraza i onda svi padnemo u nesvest kako smo pametni. Tako da je to jako važno i to je nešto gde centar može puno da pomoći. Hajde da se vratimo samo na sekund. Ti si pomenula da treba iskoristiti novac iz fondova. Ti si jedna od malobrojnih koji su dobili Marija Kiri grant, vrlo prestižno priznanje, da tako kažemo zapravo, za tvoj naučni rad i za dalje istraživanja. Ili to ohrabrenje za sve naučnike u Srbiji? Apsolutno ohrabrenje. Evo, ovo što sada radimo jeste svakog četvrtka. Imamo program koji se zove Horizont četvrtkom, gde mi zapravo kažemo nije tako teško, samo treba da sednemo i da počnemo da pišemo. A ono što je jako važno, što u centru nećete dobiti sad samo savet, uzmite, pišite po tom i tom pozivu, nego ćete dobiti hands-on, konkretnu pomoć. Dajte mi vaš projekat i ja ću da kažem kako sam ga ja dobila, da vam pomognem da ga i vi dobijete. Ono što je dobro za taj projekat jeste imate dobru ideju, imate dosta novca da ga sprovedete i imat ćete dosta novca da od toga jako dobro živite. 5-6 puta više nego u Srbiji. Koji je to projekat na kojem ti radiš trenutno? Ja radim na specifičnom odnosu između jednog genoma koji smo nasledili od oca i jednog genoma koji smo nasledili od majke. Šta se dešava u sudaru ta dva genoma i kako utice iz spoljašnje sredine modeluju tu interesantnu vezu. Šta pokušavaš da dokažeš? Pa pokušam da dokažem da je jako važan i jedan i drugi genom i da zapravo upravo u tom sudaru leži naša otpornost na sve utice iz spoljašnje sredine. Fenomenalno.
Videli smo u medijima mesecima unazad da, ti ćeš mi reći da li je ovaj podatak tačan, oko 12.000 istraživača kod nas radi trenutno na fakultetima, institutima, naučnim centrima, ali bez realnih mogućnosti da se zapravo bave naukom, samom naukom, da budu istraživači, recimo. Znate kako, situacija u Srbiji, ne samo u nauci, znate da je teška. Međutim, naučnici imaju tu prednost, što su istraživači, što upravo mogu lakše da dohvate te fondove. Ja sam uvek optimista i iza toga zapravo stojim. Da, nauka se finansira u smislu imamo plate, nemamo mnogo sredstava za rad, ali kako sam ja uspela, tako mogu i ostale kolege. Dakle, sedni, napiši, nije uopšte teško, traži fondove za sebe i uspećeš. Ono gde fondovi, nažalost, ne mogu da pomognu jeste nedostatak novca za izgradnju zgrade Centra za promociju nauke. Nekoliko godina smo slušali najave, plac je odvojen na Novom Beogradu i dalje se od njega nije odmaklo. Evo, ja mogu samo da vam iznesem svoje mišljenje. Eto, sada sa mesta vede direktora Centra za promociju nauke. Po meni ta zgrada nama u ovom trenutku, u ovom preseku vremena nije potrebna. Mi ćemo ići sa pričom decentralizacije, ići sa pričom naučnog kamiona koji će svoju neverovatno dobro opremljenu laboratoriju voziti kroz Srbiju. Ići ćemo kroz kvalitetne tribine, ići ćemo kroz neki manji prostor u centru grada gde će moći puno ljudi da nas vidi. Po meni je ta priča malo deplasirana i ne bih volala da taj jedan veliki svemirski centar bude prst u oko ljudima ovde. Dajte da im damo priču na jedan drugačiji način. I to će biti kroz upravo april, mesec nauke? April, mesec nauke van Srbije, maj, mesec matematike, moram da kažem, počinjemo iz galerije RTS, jer upravo mi želimo da povežemo naučnike i medije kroz galeriju RTS-a. Odlično. I moram samo za kratko još jednom da te još nešto da te pitam. Poslednji danas je to dosta po medijima provlačilo, ali jesmo li mi nedavno zapravo videli za vanzemaljce? Pa, to je upravo senzacionalistička priča koju smo mi u okviru našeg sajta Elementarium upravo razotkrili. Znam, zato i pitam. Da. Nismo ih videli. Nismo ih videli. A onaj radio signal što nam je stizao sa brojem 185,5. Da. Ja bih voljela da dođete u okviru maja meseca matematike i razotkrijemo u okviru izložbe brojevi upravo taj fascinantan broj koji se pojavio. Ja sam to htjela da pitam, šta će sve biti ovoga puta u okviru... Imaćemo neverovatnu izložbu brojeva, ali ono što je jako važno, dolazi nam jedan fantastičan matematičar holandski, Rinus Rolfs, koji će ovde u vašoj galeriji RTS otvoriti zapravo maj mesec matematike svojom izložbom. Naš slogan će biti ritam matematike. Dakle, kako muzika zvuči matematički, umetnost i matematika, pravit ćemo nakit na matematičkoj osnovi. Biće tu puno radionice, ono što je jako važno, ne samo izložbe, nego radionice da će deca moći da dotaknu matematiku. Da, pre dve godine, čini mi se, crtali smo s pomoć matematike. To je bio neki početak. Željno iščekujemo novi mesec matematike. Hvala najlepši i mnogo sreće. Hvala. U svemu. Hvala.